Lena Kovačević uveliko živi svoj san. Pesma koju je napisao otac, a koju ponosno peva dok predstavlja svoj novi album, opisuje njen život. Deo tog sna su i pripreme za koncert. Proverili smo kako napreduju. Ja sam ti bila najbolja, nijedna druga nikada. Odbrojavanje do koncerta Lene Kovačević u Domu sindikata je počelo. 7. decembar je sve bliže i evo, mi smo stvarno uzbuđeni. Lena će sa članovima svog benda izvesti svoje, ali i hitove još nekih naših i stranih kultnih izvođača. Prosto prolazimo, kako bih rekla, i kroz neke različite periode, kroz neke pesme koje volimo, koje publika poznaje, koje mi volimo i sviramo na neki nov način. Lepa Lena ne krije da postoji posebno uzbuđenje kada je nastup pred sugrađanima u pitanju. Trema uvek postoji, znate, trema je normalan i jedan dobar sastavni deo našeg posla, kao i vašeg i uopšte svih nas koji se trudimo da svoj posao negde obavljamo kako treba. Važno joj je kako sve zvuči, ali na temu fizičkog izgleda i stajlinga dala je zanimljiv odgovor. Nije mi uopšte važno kako ću da izgledam te večeri, ni malo. Ne, šalim se, znaš šta, pa bitno je, mislim, bitno je zato što prosto vi nekad odaberete garderobu za koja vam se ovako privatno dopada, ali ona se, na primjer, ne slika dobro. Ja ne znam, dragi. Pevačica kaže da joj je najvažnije mišljenje publike, a nedavno joj je posebno obradovao jedan statistički podatak. Zanimljiv podatak je da je album bio najprodavaniji album u oktobru, album San, što je mnogo lep podatak i ovako negde sad loše zvuči kao iznenađenje, ali svakako da jeste jedno prijatno iznenađenje. Za Novu godinu nastupaće na trgu u Novom Sadu, ovoga puta sa potpuno izmenjenim repertoarom. Ja bih bila izuzetno ljuta da mi neko svira balade na -5 i za Novu godinu to bi smatrala teškom uvredom, tako da im svakako nećemo prirediti to da se smrzavaju i slušaju baladu i da nas gađaju nečim. Ipak obećala je odličan provod i 7. i 31. decembra, pa ko voli, nek izvoli.